Za njih kažu da su žestoki momci, da su opasni momci. Ja se ne bih složila sa tim, poznajući lazarevačke motocikliste, bajkere, kako god da ih nazovete. Znam da svakog 8. marta ovi divni ljudi na svojim motorima obraduju naše sugrađanke i daruju im uvek neke poklone. Ali nisu to samo proslave 8. marta, tu su i brojne humanitarne akcije, tu su razna druženja i zaista ovi momci su se pokazali kao momci dobrog srca, a ne kao neki žestoki kako ih nazivaju. Vode računa o tome kada voze, vode računa na pešake, na sve ostale učesnike u saobraćaju i zaista su divni, a sa nama je danas i predstavnik, odnosno predsednik La Moto kluba, Zoran Gnjatović. Odavno ga nismo imali u našem studiju, ali nadam se da će se to promeniti i da će evo od ovog trenutka on biti čest gost popodnevnog ili jutarnjeg programa na televiziji GEM. Sad sam rekla, kažu da ste žestoki momci, ja se ne bih složila. Vi ste momci dobrog srca, uvek se to pokazalo. Evo, prvo pozdrav za sve gledalce televizije GEM. Evo, kad smo počeli aktivnije da se bavimo vožnjom i promocijom motosporta, znači od 2006. godine, mi upravo pokušavamo da promenimo to mišljenje o surovim, o bandama, moto i tako dalje. Mislim da smo to dosta i uspeli da uradimo za sve ovo vreme. Kao što ste rekli, pravimo dosta humanitarnih žurki i nekih akcija i dobrovoljno davanja krvi i prikupljanja sredstava za naše sugrađane i tako dalje. Evo, ove godine napravili smo pauzu neke dve godine, ja kažem korona pauza, bilo je zabranjeno kupljanje, zabranjeno to druženje, tako da se to osetilo i na motoscenu i na motoskupove i na sve ostale. Evo sad se vraćamo nazad. Ove godine ponovo, znači izlazimo na ulicu, delimo našim sugrađankama poklon cvet, da eto i one ponovo vide da smo mi tu i da smo aktivni i da hoćemo da se družimo. I razmazit ćete dame i to je baš lepo i akcija će biti organizovana od prostorija kluba, je li tako, kreće to do Očarge, bit će to jedan defile i družit ćemo se u Karađorđevoj ulici. Da, okupljanje je dole oko pola 11 u klubskim prostorijama na Očazi. U 11 sati krećemo sa Očage i idemo pravo pred Rudarsku česmu u centru grada, gde ćemo našim sugrađankama deliti cveće i odatle se vraćamo ponovo normalno u klubske prostorije, gde ćemo mi opet organizovati neko druženje, zezanje i tako. I bit će to super, znamo da svake godine dame se obraduju i oduševe tom vašem gestu i poklonu. Gnjate, pričali smo da ovde postoji više moto udruženja i klubova i da je ono što je za svaku pohvalu jeste ta dobra saradnja koja postoji između vas. Vi ste najstarije moto udruženje ovde, ali ipak dajete šansu i ovim mlađim, je li tako? Normalno, La Moto je osnovan 2004. godine, dogodine nam je 20 godina postojanja. Od nas je praktično nastali su i Čokanlije Baroševac i Kolubajkeri Rudovci i usamljeni vitez Zlatković. Sve su to članovi koji su bili prvo kod nas, a onda u svojim mestima organizovali i napravili klubove. Normalno da se družimo, svi smo kao braća. Evo sad smo baš za sretenje pravili jedno humanitarno druženje kad smo pozvali sve klubove iz okoline, znači i Lajkovac i Zlatković i Rudovci i svi i normalno Rio Lazarevački. Skupljali smo prilog za neku našu sugrađanku. Akcija je prošla odlično, uspeli smo da kupimo 2 tone peleta za nju, pošto ona je samohrana majka i još plus obolela i tako. Tako da, eto, kažem, mi se baš družimo i ono, ja kažem, stalno anegdota na skupu, policija posle skupa kaže, ja kažem, nikad nisam vidio ovoliko pijanih ljudi, a da se niko ni sa kim ne posvađa, nego da se ne sporečka i ne pobije i nikakvih problema, nikakvih ekscesa nije bilo. Tako da, eto, to je jedno zdravo i prijatno druženje. I ono što si sad rekao da se razbije neka predrasuda da to nisu huligani na motorima koje voze nenormalnom brzinom, nedozvoljenom brzinom, ono što znam da ste vi stalno apelovali na sve vozače motocikala da voze oprezno, da prilagode vožnju uslovima na putevima, da nose zaštitnu opremu i kacige, to je ono što je važno. Normalno, bezbednost je na prvom mestu, sad dobro, normalno, mlađi dečaci, mlađi ljudi, da kažem, vole malo i brzinu, vole da poteraju malo brže naše motore, to su motori koji idu 200-300. E sad kad smo u koloniji, u grupi, kad krenemo negde, to se uvek pridržavamo nekih propisa, ne idemo puno brzo, vodimo računa da svi krenemo i da svi stignemo, što je najvažnije. To je ta priča, znači bezbednost, kaciga, obavezna i tako dalje. Znači ne čekamo policiju da nas oni opominje kazne, nego eto mi sami apelujemo na ponašanje na mlađe dečake, jer oni hoće da budu viđeni, da se vide ko je, šta kad prođe s kacigom, ne znam devojčica ko je prošla, normalno. Pa zato moraju skinu kacigu, ali eto mi apelujemo da se to nosi, da se oprema nosi i rukavice i jakne i sve ostalo.
Jasno. Moto sezona se otvara otprilike negdje početkom juna, je li tako? I to će biti ili ranije? Mi zvanično otvaranje moto sezone u Lazarevcu, to je regionalno otvaranje, bit će 9. aprila. Ranije sada nešto? Da, uvijek je to u aprilu išlo to otvaranje sezone. Znači, isto ćemo se okupiti dole, tako je dogovoreno, na Očazi, s tim što će učestvovati svi klubovi iz okruženja, možda i Aranđelovac i Topola i tako dalje. Očekujemo tako oko 100-200 motora, recimo. Planiramo, nismo još to sve dogovorili, da idemo do crkve, gore na parking kod poslovnog, tu da se motori osveštaju i onda odatle idemo defile kroz grad i idemo za Lajkovac, Latković, dobiđemo i te. I u Latkoviću će biti, ja mislim, organizovan ručak, normalno posni ručak ili u postu. I to je to što se tiče otvaranja sezone. Posle naredne nedelje, 15. 16. ne znam tačno, imamo centralno otvaranje motosezone kad će iz cele Srbije i okruženja doći ljudi u Užice. U Užicama motoklub Užice tamo organizuje to druženje, otvaranje sezone. To je samo jednodnevno. Isto ćemo se skupiti dole. Cilj je kao i svake godine da svim učesnicima u saobraćaju skrenemo pažnju da ide lepo vreme, da će biti puno motora na ulici. Nažalost, prošle godine je poginulo negde oko 60 motorista, što je mnogo, ali šta ćemo, ima tu bude i naša krivica, greška, ali uglavnom je to krivica učesnika drugih u saobraćaju, vozača automobila, kamiona i tako dalje. Ne vide ili neće da vide ili koga šiša slabije je, izvrši skretanje u levo, ovaj naleti, udari. Nažalost, tako dalje. Da, tako se završava život. Jeste. Ja sam očigledno permutovala jer obično znam da u junu imamo moto okupljanje, znači moto skup, pretpostavljam da će biti i ove godine. I ove godine u junu, s tim što ove godine pravimo dve nedelje kasnije. Znači ne pravimo prvog vikenda juna, nego trećeg vikenda juna, 16. 17. i 18. jun. Tad la moto pravi moto skup, normalno na jezero Očaga. Podneli smo zahtev u Kolubaru da nam odobre korišćenje Očage. Pa ja mislim da će biti to pozitivno. Poznati ste kao dobri organizator i to mi se dopada. Verovatno to ljudi nisu navikli možda da... Pa dobro, trudimo se da ništa ne prepustimo slučaju. Da sve dogovorimo, da sve to bude unapred dogovoreno, utanačeno, tako da nema nekih problema. Normalno, desi se probleme, sve su to, puno ljudi se tu skupi. Očekujem i ove godine će biti dosta ljudi. Sad napravili smo pauzu, kažem, 3 godine nismo pravili. Tako da ove godine treba da bude dobro. Znači 16. 17. i 18. jun jezero Očaga, pa ćemo vidjeti. Još nismo ugovorili ni grupe, ni ništa. Ali očekujemo dobru zabavu. Uvijek je neka dobra rokstvena. Uvijek je dobra zabava, pa iako nije neka poznata grupa, trudit će se da bude poznata grupa. Opet to zavisi od financija. Obećali su iz opštine da će nam pomoći, da ove godine to realizujemo napravimo kako treba. Pa ćemo vidjeti. Mi se trudimo. A što kažete, bilo ko da svira, uvijek je to dobra zabava i dobro druženje. Dobro, ovo prvo sada zakazujemo za 8. mart, vidjet ćemo se vama od 11 časova u Karađorđevu. Od 11.50 smo mi Česme Rudarske, tu ćemo doći da delimo, ako bude normalno lepo vreme motorima, ako ne bude, pa šta ćemo, doćemo peške. Nećete izdati dame, to je najbitnije. Nećemo izdati dame, to će biti u redu.